druženje stihovima Snežane Čuleć. Sad ću neki malo kratko pesmu. Evo duhovi dva, pošto su duhovi jedan, već su baš svoje sve. Meni su govorili o lepoti, tebi o snazi. Reci mi pesniče koga je preizdala. Druga je strah. Nisu me naučili na vreme da prećutim. Morat ću da pevam ono što ne smem da napišem. Neki drugi. Moram da vam priznam da mi je za ovo inspiracija bila Facebook. To je slike pojedinih žena i devojčica koje onako na slici deluju totalno drugačije, a u prirodi znači neka druga osoba. Bar prve slike bila inspiracija. Neke žene su lepe samo na slikama. Neke stvari su dobre samo u prolazu. Kako da se mi mimoiđemo kada se budemo sreli mi veliki stranci istog bola i tereta života. U drugim gradovima pružamo ruke ka suncu, tako izgledaju lepše. Neki ljudi su satkani od bisera, neke stvari te zalede tajnom i ne prestanu nikad. Sad jedna od mojih rijetkih ljubavnih koja je posvećena jednom dečku ovdje. Bar. Opet ti tražim lik. Daleko, u svetu, gde rastu stene i grle nebo. U muzici što se uliva u tvoje tamne oči i čini da su baklje. I ne znam kako da odem, a ne okrenem se. Svaki put kad u magli izgubim prelepu harmoniju svakog uzdaha. I ostanem bez jedne note, kao gubitnik kad nema nikog, već sam dubi svoj nemir. Vidim ti osmeh i malo mi fali da raširim ruke. I ostanem u selini tvoje duše i trajem u nepresušnom izvoru našeg sklada, sve dok me san ne napusti. Korito. Imaginacija čini svoje. Dani zatrpavaju maštu igračkama savremenog veka. Priroda se postarala za opstanak. Zato psi zakopavaju hranu u zemlju i vraćaju se kad ogladne. Gledam voditelja, iznad njegove glave svetli znak za aplauz. Ustaj. Svanulo je oko dana. Ustaj da kažeš evo me svete. Ustaj, jer ako zalutaš u noći, niko te neće čuti kad jednom za svagda legneš. Let, isto jedna kratka. U pravcu na koji gleda moj prozor na poslu, stoji drvo. Na njemu dve ptice svaki put, posle jače kiše ili vetra, mirno popravljaju gnezdo. Tao. Niču li nove misli u senci svetiljke koja plamti o ratniče zavijanih bregova? Šta snivaju tvoje usne? Ima li pustinja želja poneku kap sveže rose? Zove li nekad umor na počinak, vuče li san niti u svitanja, ili trepti iskra zavodi mozak, radosna igra pospane dece. Svi ti pričaju, svi sve znaju, svi žele i traju kao svedoci glasnog života, potajne smrti. Ti ćutiš i gledaš uzdišući. Tišina govori, tišina traži, ka sebi onog što zna sve reći reći, a biti uvek najtiši i kada treba glasno se nasmejati.